Ne znam kako da... Najviše mi je... Znači, sad mi ovaj potez, vidi. Znači, ovo i ovo, da, do tu. A posle ću ja ovu ključnu kost. Smije se. Kako je najlakše da sednem? Pa, kako je tebi najlakše? Male rukite. Male moje rukite. Ja kao znam nešto, znaš. Kako bi mi prijalo da me neko... U WC-u puši. Prijalo bi me. Šta? Prijalo. Pa ja ne umam. Tako je to lupo, tako nešto kao malo sad masiraš. Ne, nema veze, samo da me namažeš. Nije isto kad... Ajmo, ide u arenu svi, odmah. Jo, Bože, hvala ti. Nominovani ostaju tu, čekajte.